javnosti se retko kad priča o legalizaciji kanabisa u medicinske svrhe. Šta vi mislite o tome? Pa mislim da je to skandalozno. Šta je skandalozno? Legalizacija ili... Ne, što nije legalizovano već do sada. Znaš, kanabis je biljka koja se jako dugo koristi u tradicionalnoj medicini, je li tako? Znači, u svim klasifikacijama postoji to što zove tradicionalno lečenje. Evropska agencija, recimo, za lekove postoji, ima kategoriju tradicionalni biljni lekovi. Znači, kanabis po toj definiciji apsolutno pripada tu. Međutim, još negde 1920. godine su zabranjene istraživanja sa kanabisom. Jednostavno, zamisli, zabranjeno je da se ispituje kanabis medicinski, što je skandal posebne vrste i nije vezan za to kao droga i tako dalje. Uopšte nije. Mislim, to je priča za malu decu. Kanabis nije adiktivan. On ne stvara naviku. Zato ga zove ono rekreativni kao, znaš ono. Ja ne propagiram pušenje kanabisa zato što je to štetno za pluće. A i mislim da postoje drugi načini kako možda budeš srećan. Ali biljka kanabis je veoma dobra biljka za sve. Recimo, ishranu stoke daje 4 žetve najmanje godišnje, nekad i 5. Možda se koristi umjesto plastične mase. Tu je keč, u stvari. Kad je plastična masa pronađena u Americi, DuPont, koji je ogromna multinacionalna korporacija, shvatio da je njima kanabis u stvari konkurencija. Pa su zabranili kanabis, gajenje kanabisa. I vi suštinski imate, znači on nije zbog medicinskih razloga zabranjen, a pravdali su to medicinskim razlozima, u stvari, u suštini. I ti kad pogledaš, u našem organizmu postoji jedan sistem koji se zove endokanabinoidni sistem. Znači, praktično nema organa u našem telu koji nema receptore za kanabis. Ima neka 2 tipa receptora, da ne zamaram. Mozak ima, ne znam, taj tip 2, na periferiji tip 1 i tako dalje i tako dalje. I ako postoje receptori za kanabis, znači da oni nešto rade, da kanabis nešto radi. I mi znamo da je kanabis odličan lek za epilepsiju, za kašalj, stimulator imunog sistema, antitumorski lek. Znači ima gomilu raznoraznih sastojaka koje mi ne ispitujemo. Znači uopšte ne ispitujemo. Zašto još uvek nije došlo do legalizacije, recimo kod nas, jer vidimo da pojedine zemlje Evropske unije i sveta ipak legalizuju? Pa i naše komšije. Da. Hrvati su legalizovali, Slovenci su legalizovali, Makedonci su legalizovali. Ujedinjene nacije su tražile od svih zemalja da dekriminalizuju kanabis i to je urađeno i kod nas, ja mislim, prošle godine. Znači sad više nije krivično delo ako gaješ kanabis za ličnu upotrebu, ali i dalje nije odobren za medicinsku upotrebu. Što pacijentima stvara velike probleme, znaš. Ja imam puno pacijenata koji nabavljaju ulje kanabisa. Daju ogromne pare za to. A nisu sigurni šta su dobili. Koliko je čisto i provereno, da. Kad bi se legalizovalo, onda bi bilo propisano koliko treba da ima tog, ne znam, THC-a, recimo ovaj kanabis koji se koristi za epilepsiju, zna se, ne znam, ispod 0,3% THC-a, onoga glavnoga tetrahidrokanabiola, znači koji je taj koji je odgovoran za ono da budeš haj, što bi mi rekli. Ali tu imam jako drugih sastojaka vrlo korisni. Vidiš, CBD ulje ima sad da se kupi kod nas. I CBD ulje je odlično za gomilu stvari. Prema tome, moramo da dekriminalizujemo nešto što je tradicionalna medicina za koje znamo da deluje. Znači, iskustveno znamo da deluje. I sad imamo jako puno radova iz Indije i Kine, jer indijski i kineski lekari se puno bave lečenjem biljaka na naučnoj osnovi. Znači, ispituju sastojke, kolika je ta količina koja treba da se koristi. To je nešto da treba iskoristiti. Recimo, znamo da je kurkuma najbolji antitumorski agens koji postoji. Znači, najbolji lek za karcinom koji postoji. Ali ne znamo koja koncentracija, ne znamo protokol, koliko dugo, kad prekinuti i tako dalje. To je jedno područje koje zahteva duboko kopanje i duboku promjenu svesti.